Dobro večer, moje ime je Igor Ćuršić, vi pratite emisiju Bez kompromisa, družimo se do nekoliko minuta ispred 21 sat. Teško je biti novinar koji nema stav, ne želim i neću tako nešto da budem, jer negde smatram stvarno da je nekakav obraz mnogo ispred svakog novinarskog kodeksa. Teško je razmišljati šta pisati, šta pričati, o čemu razgovarati sa gostima, kakvu košuljicu napraviti, evo, neki su to beli listovi papire na kojima ću ja usput po nešto da zapišem, možda da ispratim na telefonu šta je to poslednje što govore i neću da govorim nekakvim uštogljenim, nekakvim poludiplomatskim ili kakvim rečnikom, jer ono što se dešava pre svega na Kosovu i Metohiji, pre svega na toj nekoj našoj najljućoj rani, naziva se uriniranje po zdravom razumu, jer prosto drugačije ne može da se objasni. Ono što radi taj zapadni svet vređa zdravu inteligenciju, možda se najkraće ovako opisati. Imamo interes, šamaramo, okupiramo, pljačkamo, izvučemo sve što možemo, onda nametnemo, napravimo nekakav protektorat, onda vas kažnjamo ako pitate zašto nas je Đura tukao, Đuro, šta si ti to tamo hteo, a onda još one koji ne poštuju nikakve civilizacijske tekovine i norme, primamo u Savet Evrope, primamo, guramo u sve organizacije i kažemo zašto? Zbog vas, zbog ljudskih prava, jer poštujemo demokratiju, jer hoćemo da pomognemo Srbiji. Tako kako su nam oni pomagali, daće Bog da ne pomažu više, jer ako tako nastave, dotraće nas do konačnog ambisa. Ko prca se i bori, i namjerno tim rečima govorim, i to naše rukovodstvo, čine ljudi šta i kako mogu. Verujem da nema čoveka koji će da kaže zadovoljni smo kada ljudi vide kako se puca na nevine ljude, šta nam čine, a opet ne možete ni da ratujete sa NATO-om, ne možete da ratujete sa gotovo čitavim zapadnim svetom. Znate kako smo svi prošli, znam i ja to, ja srčano uvek govorim i vodim ove emisije, ali treba imati razuma. Nekada srce može da napravi više problema nego da donese dobrobiti svoje zemlji i treba balansirati, a teško jeste. Pričat ćemo naravno uvek i o Ukrajini, pričat ćemo o Rusiji, pričat ćemo o tom latentnom sukobu NATO-a sa Rusijom. U stvari nije to više latentno, nego otvoreni sukob dve civilizacije. Pomenut ćemo i Jemen i Sudan i sve neke zemlje u kojima reklo bi se da žive ljudi niže rase, s obzirom da se o njima govori kao o nekakvim insektima. Naravno da su to ljudi kao i mi i naravno da ne bi smelo da bude podela među ljudima, ali tako je kako je. Anglosaksonski gospodin izgleda mnogo više vredi od života bilo kog, i Srbina, i Albanca, i Sudanca, i Iračanina. Nažalost, svet je takav kakav jeste, mi smo deo njega. O svemu ovome večeras sa, ja ću reći, najvećim vojnim živim istoričarem, pukovnikom penziji, Milojem Pršićem. Dobroveče, dobrodošao. Dobroveče. Kolega Dragan Vujčić, jedna živa enciklopedija u ovoj emisiji, nažalost, prvi put moj gost, ali na sreću ne i poslednji. Dobroveče. Dobrodošli. Evo, ja sam napravio jedan uvod koji takav kakav je, neko će reći srčan, neko će reći van svih normi, mene to iskreno mnogo ne zanima, jer ja sam pre svega pripadnik ovog naroda i bole me, što se kaže, sve rane koje se dešavaju. Nije lako posmatrati sve ovo. Evo sada imat ćemo nekakve predsjednike opštine, gradonačelnike, kako god, Albance sa, ne znam, nekoliko desetina ili koliko većih glasova, imat ćemo verovatno naše Kosovo i Metohije ili ti Republik Kosovo u Savetu Evrope. Sve ide protivno zdravom razumu, reklo bi se. Pa krenulo je, kolega, to ti si malo mlađi. Krenulo je to, ima 30 nešto godina. Krenulo je, mi se sada tek susrećemo sa ovim Savetom Evrope, ovakvim kakav jeste, ali ja moram da podsjetim da je taj Savet Evrope ili KEPS, pa posle OEPS, oni su kičmu polomili, svoju kičmu su polomili 1991. 1992. godine, na našem slučaju. Oni su nam napravili rat 1999. godine, Voker je bio u tom OEPS-u. Dakle, ovo je samo nastavak onoga što se radi. Dakle, OEPS je prva organizacija Europske unije, nastala 1948. godine, organizacija koja je inicirala Helsinšku povelju 1973. godine, znači organizacija koja mora se bori, ne da se bori, nego zastupa, koja mora zastupati teritorijalni integritet svih zemalja. Oni sada primaju, u procesu se primanja Kosmeta. Naravno, naš položaj tamo će biti najverovatnije zamrznut
ili kako već. Ja očekujem i tužbu u Međunarodnom sudu u Strasburu. Kada je u pitanju ishod toga, nisam čak ni skeptičan, mada znamo koliko su pristrasni, budući da će njima trebati rešenje neko koje bi bilo primenjivo i za Ukrajinu, tako da će baš bit će jako interesantno i to rešenje. Ja očekujem da će državno rukovodstvo ovo pitanje izneti na Ujedinjene nacije. Dakle, događa se ono što smo znali da se događa na našem primjeru. Mi smo mali pa niko nije obraćao pažnju. Mi smo mali kada je Jacques Klein, ne znam, kooptirao ovu istočnu Slavoniju, Vukovar, taj deo. Savjet Evrope, OEBS, danio je ogromnu štetu srpskom narodu, interesima srpskom narodu. Ovo je sad samo kulminacija, dakle. Njihov sunovrat je počeo, oni završavaju praktično svoju jedan ciklus, dakle oni su, Rusija je izašla iz Savjeta Evrope pre možda nekoliko mjeseci, znate i sami nisu i davali vizi, dakle ovo je jedna organizacija koja je sebi zabila nož u srce, ona sada trenutno krvari, umreće, a ono što neće umreti to je Srpsko Kosovo i Metohija i kažem, nemoj da si skeptičan po tom pitanju i po pitanju borbe koja se vodi, dakle, ova borba za Kosovo i Metohiju se vodi duže, rezultati su takvi, ja bi sad samo završit ću vam sa onim stvarima, znači ovo nije šamaranje samo Srbije, odnosno srpskog naroda ili srpskog rukovodstva. Ovo je jedno geopolitičko šamaranje svih Evropljana. Obrazložit ću, dakle, otkad je prošle godine obelodanjeno da postoji nešto što se zove strateški kurs Evropske unije, strateški kompas u stvari, odnosno što je Macron napravio, to je na temelju onoga što je 2003. godine napravljeno u Evropskoj uniji, odnosno Evropskoj komisiji koja je napravila strategiju nacionalne bezbednosti Evrope. 2016. godine Mogherinijeva je to definisala kao da Evropa ima neke svoje strateške interese poput Sjedinjenih Američkih Država. E, 2022. godine u martu, dakle u sred ovog rata, Macron je napravio svoj kurs, mi smo imali pre dva meseca prvi savjet Robert Schuman koji je bio u Briselu. Robert Schuman to je bio čovjek koji je Petenovac, Quisling, Francuz, De Gaulle ga vratio u politiku, napravio je 50. godine taj sporazum o uglju u čeliku, a Evropa slavi tog Petenovca danas kao dan Evrope i njegov taj veliki doprinos. I ove godine prvi put su oni setili se napraviti taj summit Robert Schuman, gdje je obelodanjeno taj novi strateški kurs Evrope. Šta je strateški kurs Evrope? Dakle, u principu, svi su bili zbunjeni posle Šumana. Zašto? Ispostavilo se da obaveštaju službe svih zemalja Evrope moraju sarađuju, da vojske moraju tesno sarađuju, a onda su pitali na osnovu čega? Jer to nije prošlo parlamente nijedne evropske zemlje, nije prošlo nijednu vladu, nije prošlo ništa. Ljudi su postavili pitanje Evropljani, i kod nas je bila diskusija, naše državno rukovodstvo išlo u susedne zemlje da se raspita šta se događa. Da li je general Cavoli šef Evrope? I rečeno je da jeste. Dakle, to se događa svi Evropljanima, znači. Evo, finale toga imate, to se dogodilo juče, da četiri zemlje srednjoevropske, Poljska, Češka, Slovačka i koja je četvrta, Mađarska nije, nego... Rumunija. Njihovi ministri spoljnih poslova, Žurnal Dimašu, nezadovoljni su činjenicom da Ukrajina gubi rat i oni se ne slažu sa ishodom rata. Dakle, to je ono što je Evropa danas. I, znači, imate jedan strateški sporazum koji su donela Amerika, evropski narodi nisu pitani. Mi smo naravno postradali zbog svog Kosova i Metohije, ali tako se američka diplomatija odnosi prema Evropi, tako se odnosi prema nama, tako se odnosi prema svima, ali to je znak da je hegemon mrtav. Kralj je mrtav, živeo kralj. Da li je hegemon mrtav ili je ranjen zver, pa kažu kada zveri i domaćin upadne u posed, upadne na imanje, da je tad najopasnije jer tad više nema kalkulacija, tad skače i na pušku, skače i na domaćina i na sve što joj se nađe na putu. Očekujete li da kažem tu neku radikalizaciju ponašanja hegemona u ovom slučaju? To je definitivno sprega London i Vašington. Ili smatrate da će ipak polako oni da prihvataju neko bitno, ali ne najbitnije mesto? Ne, hegemon to teško napušta svoju poziciju. Oni, ako već govorimo o
onome što se dešavalo od raspada Sovjetskog saveza, Varšavskog ugovora. Ja radije stavljam ispred toga ujedinjenje Nemačke, tu je odatle se zakotrljala grudva i napravila ovu lavinu svih ovih događaja po svetu. Ne verujem da će lako da ustuknu s tim što su očito malo se zaračunali ili su imali pogrešne proračune ili nisu imali dobru viziju da će ovako dugo da potraje otpor ovamo i ovi sukobi na istoku. Nisu računali da će ni na Balkanu da se ovo otegne ovo koliko se oteže. Težište se sukoba prenosi, evo to je koliko juče, prekjuče, pogotovo danas, prenosi se na Pacifik, na daleki istok. Drugo težište, malo pre smo ja i moj dragi drug popričali, prenosi se na pitanje dolarizacije, odnosno dedolarizacije sveta. Ne ide to tek tako lako. Prema tome, Sjedinjene Američke Države su već angažovale ratnu flotu Italije koja je upućena ka Pacifiku, nosač aviona sa pratećim brodovima koji vrše obezbedjenje, čak i sa tankerom za punjenje, dakle, za obezbedjenjem goriva. To znači da je premijerka Meloni od onog predizbornog govora, kao i Zelenske, jedna priča za vreme predizbore, druga priča posle pobede. Prema tome, računam da će da se zaoštrava, ali to ne znači da će da opstanu i da će da se sačuva ta hegemonija, nego naprotiv, ona je uveliko narušena, a narušena je i to značajnim proširenjem BRICS-a, ovim pregovorima i razgovorima i dogovorima Brazila i Kine, koji je žestok udarac za dedolarizaciju, dakle, ove rezervne valute svetske, to je bitno, obračun preko nacionalnih valuta. Nisam upamtio ime ove, ona je savjetnica u Ministarstvu spoljnih poslova Amerike koja traži da se poštuju prava i da je to ugrožavanje, dakle, prava Amerike na očuvanje dolara i tako te stvari, što je neprimereno. Ali ja bih radio da se mi vratimo u naše dvorište, da mi se vratimo našoj kolevci i svetovne i duhovne vertikale istorijske, jer ovo što se dešava u našoj južnoj pokrajini, na Kosovu i Metohiji, je klasičan primer kako se instrumentalizuje jedna skupina, dakle u ovom konkretnom slučaju Albanci, i upotrebljavaju, dakle, kao živa sila protiv naroda autohtonog, izvornog. Da podsjetim po hiljaditi put, na Kosovu i Metohiji vam je gotovo 98% jedno nacionalno stanovništvo, i to po turskim tefterima i popisima, ne po srpskim izvorima. Šiptare je bilo tek, ili imate različite nazive, od Arnauta, Arbanasa, Šiptara, Albanac i tako dalje. Ovo albansko je politička linija kako se došlo do tog naziva Albanaca. Dakle, od 1% i tek u tragovima da smo danas potpuno demografsku strukturu na Kosovu i Metohiji promenili. U tome prednjače neke zapadne evropske sile koje su od 1898. do 1908. godine imali program pravljenja albanske nacije, gde su gotovo, prvo, Albanci nisu bili etnička jednorodna skupina, čak se međusobno nisu dobro ni razumeli, nisu govorili jednim jezikom. U tom intervalu je, dakle, Berlin i Beč su napravili program kako oformiti albansku naciju. To su odradili 10 godina. Gotovo u svakom selu su postavili svog konzula dobro pripremljenog da politički ujedini Albance, da im jezički napravi jedan jezik, da im da program kako da stvaraju, dakle, državu Albaniju. To smo doživjeli posle Prvog Balkanskog rata 1912. godine, kada je Srbija, dakle, srpska vojska, izbila na more, kada je ostvarila svoje ratne ciljeve, oslobodila svoju teritoriju
iskonsku teritoriju na zahtev Velike Britanije, Carske Nemačke i Austro-Ugarske morala je, dakle, po cenu novog sukoba morala da se povuče. Od tada, a vratit ćemo se na priču kroz ovu istoriju, kako se pod raznim pritiscima i utiscima, dakle, pogotovo Albanaca, iseljavalo srpsko stanovništvo sa Kosova i Metohije i do dana današnjeg traje. Ovo je prosto finalizacija, ne budemo li se otreznili i ne budemo li promenili, ne budemo li saopštili toj demokratskoj Evropi da je na ovog momenta, na tlu Evrope već, dakle, od 99. godina, a Srbi u getu žive i pre toga, dakle, klasičan apartheid, klasičan geto i to u srcu Evrope. Dakle, ljudi žive u žicama, žive, ne mogu da odu komotno do prodavnice. Ako odu bez obezbeđenja, budu napadnuti, budu šikanirani, budu maltretirani i to po pravilu uoči pravoslavnih hrišćanskih praznika. Da li je to Badnji dan, da li je to slava, da li je to Vaskrs ili bilo šta drugo. Jasno. Evo, kolege su ispisali i telefon za uključenja. Samo da pojasnim zašto stoji ovaj Instagram ispod po pitanju mreža. Ja sam zaista u 16. veku. Nešto sam koristio na nivou za ljude koje znam, ali s obzirom da često koristite taj način komunikacije, rekao sam slobodno, čitaću i te poruke, predlozi za goste, vaša zapažanja, napravit ću definitivno i emisiju koju će gostovati ljudi koji emisiju prate. Mislim da nema potrebe da se čujemo samo telefonom, napravit ćemo jednu takvu emisiju, jer ja želim da čujem vas, jer zbog vas u krajnjem slučaju ova emisija postoji u nekoj formi da pričam sam sa sobom, a da vi to ne pratite, ne komentarišete, to definitivno ne bi imalo smisla. Gospodine Vujičiću, imamo ovako situaciju da pokušamo već 23 godine da se održavamo na tom nekom kursu, da kažem, Evropske unije, da li formalno, da li suštinski. Tek ovakva neka situacija koja nam jasno pokaže gde pripadnici, da kažem tako, međunarodne zajednice, uvek taj neki zapadni svet kaže, nema problema, izbori su u skladu sa kosovskim ustavom, ponovo nas vrate u realnost. Koliko više uopšte ima smisla, činjenica da mi imamo neke benefite, ali koliko više uopšte ima smisla da pričamo o evropskom putu, o Briselu, ja ću se uvek vratiti, neko će reći dosadan si, na čuvenog Leopolda II, kralja od Belgije, kako je bio veliki humanista, pa ima sada spomenike širom Brisela, humane su ljudi ostajali bez ekstremiteta i tako dalje, i tako dalje. To je neka suštinska demokratija koju oni nas izgleda pokušavaju da nauče. Ima li smisla da mi i dalje pokušavamo, iako to verovatno ima političko opravdanje, ali emocije naroda, ja verujem duboko da ovog momenta anketiramo 100% Srbije, da bi 70% ljudi bilo protiv Evropske unije, a verovatno 95% protiv NATO-a, ali politika nije samo emocija. Politika je umetnost moguća. Pa naravno, da vam kažem, treba biti, ne možemo živeti van vremena, van svog kontinenta, van ovog podneblja. Sve je to razumno, kao što ne možemo sedeti u Savetu Evrope kada oni primaju Kosovo. Dakle, sasvim logično. Inače, mi od 2008. kolega, postavili ste mi pitanje, 2008. godine, kada je došao ta Eulex i kada je usvojen takozvani ustav Kosova, mi nemamo razloga da sedimo. Mi nemamo razloga da idemo u Evropu. Uopšte nemamo razloga za pridruživanje Evropi moralnih i ljudskih. Kad kažem moralno-ekonomskih možda, ali moralnih i ljudskih nijedan razlog. Dakle, Srbi sa Kosova i Metohije su jedini narod na svetu koji nema pravo na ljudska prava. Kad govorimo pravo na ljudska prava, to je pravo na život, pravo na posao. Imate neki dvadesetak. I baš iz... Sloboda kretanja i tako dalje, tako dalje. Ko je nadležan za obezbeđivanje ljudskih prava Srba na Kosovo i Metohiji? Eulex. Od 2008. Eulex. Eulex ima i panel, tako se zove to nešto, za ljudska prava, gde sede 50-ak ljudi koji su, koji kakvi stručnjaci za ljudska prava. Eulex, kada su Srbi privatno, što privatno, u stvari u privatnoj varijanti, tužili londonskom sudu koji je prihvatio nadležnost, za to i tražili ljudi obeštećenja, zato što im je u mandatu Eulexa došli su na vrata, odveli su čoveka, ubili ga i tako dalje, tako redom. Britanski vojnici su bili nadležni da sačuvaju, nisu ga sačuvali.
Engleski sud je napravio, se napravio demokratski, prihvatio je to i naravno saslušali su oni sve što treba samo, i rekli su sledeće. Sve je to u redu, krive su jedine nacije. Vada su 2008. Euleks. Euleks, znači, ima i nadležan za ljudska prava, ima panel koji je za ljudska prava, ali šta nema? Kažu, nema legislativu. Euleks nema legislativu za ljudska prava, odnosno ne može, ne postoji to koji način da se bilo ko kazni. Elem, oni imaju u Luksemburgu sud. Imaju jedno telo Evropske unije koje je trebalo da razmotri sve to i da izađe sa rešenjem. I taj njihov sud u Luksemburgu, odnosno to telo Evropske unije, do danas nije dalo nikakvo rešenje zašto Srbi nemaju prava na ljudska prava. Jedini narod na svetu, verujte mi, svaki narod ima prava na ljudska prava. Svaki LGTB aktivista, svaki, ne znam, transrodni, svaki, ajde da ne pričamo i tako dalje, dakle, ima pravo na ljudsko pravo, sem Srbina sa Kosova. Sem Srbina sa Kosova. I to je sad, da li mi imamo 2008. godine moralno pravo da pričamo sa Evropskom unijom ili smo trebali da... Nemamo. I da se ne lažemo, nemamo. Ali ovo je samo da se podsjetimo na sve to. Gledajte, oni su nama ukrali imovinu. Oni su nama ukrali imovinu. To su bili čudni procesi. Dakle, u Ujedinjene nacije, kada su došli, Senzo de Melo bio prvi izaslanik, on je ostao 40 dana, Brazilac, i on je bio jedini korektan. On je došao u junu 99. On je bio jedini korektan i napisao izveštaj jedan, nakon čega je poginuo u avionskoj nesreći. Posle njega dolaze ovaj, kako se zove, nesrećnik, ovaj, Francuz, Kušner, Štajner, tako da. U stvari, Štajner je bio taj koji je mimo pobjede 1244 organizovao privatizaciju na Kosovu i Metohiji. Dakle, niti imate to u povelji, niti je to moguće. I oni su napravili, sa tim su napravili čudo, prodavali su srpsku državnu imovinu, skupili su 600 miliona dolara, novac je zaleđen u Švajcarskoj. Umeđu vremenu, ti ljudi iz Kosovske agencije za privatizaciju, kao tače u slučaju svedoka Haradinaja, su poizvršavali samoubistvo sa 15-16, ne znam, uboda u leđe i skokom i tako dalje, skokom dole, novac je zaleđen, situacija je ostala nerešena, znači, apsolutno je nemoguće rešiti, oni su pokrali pare. Dakle, Albanci i pripadnici Štajnerove administracije su pokrali pare, sa strane taj jedan deo kolača od 600 miliona je ostao, stvar je zaleđena, Srbija ima apsolutno puno pravo na osnovu rezolucije 1244, da traži ko je to, budući da je to sve bilo pre 2008. godine, dakle, taj proces privatizacije počeo bi se 2006. Znači, imamo apsolutno puno pravo da postavimo pitanje kakav ćemo dobiti odgovor, nema veze. Apsolutno nema veze, ali ja vam kažem, proces u istoriji su takvi. Sva se pitanja ta otvore. Kako će se zatvoriti po Evropsku uniju, po Štajnera, po Kušnera, po Makrona, verujte mi, vrlo bolno. Ako dozvoljavate da dodam nešto. Dakle, što se mene tiče, ne verujem uopšte u Evropsku uniju. Kad je počela priča o Evropskoj uniji, onda je na sva zvona govoreno neće biti granica sloboda kretenja ljudi, kapitala, neće biti pasoša, neće biti ničega. Taj proces u zapadnoj Evropi je tekao tako kako je. Na Balkanu su počeli na teritoriji jedne države da prave nove i to etnički čiste države. To je razbijanje Jugoslavije. Prema tome, jedno su govorili, drugo su radili, recimo na tom primjeru. Nije se stalo 95. godine na tome, nego nova agresija, novi terorizam koji je počeo 98. godine i to potpomognut od jedne velike evropske najjače ekonomske zemlje koja je 96. donela program o rešavanju pitanja nacionalnih manjina u nekim državama, da je u prvi plan, dakle, donela je program
Nemačka, program, da reći slobodno. Dakle, Nemačka je donela program i objavila ga je da su Albanci 1912. godine, odnosno za vreme Balkanskih i Prvog svjetskog rata, prevareni, da nije dobro napravljeno razgraničenje i da je njihova teritorija oteta i pripojena, dakle, ne mogu da kažem suludo, ali očito, zato što Zapad ne čita mnogo, pogotovo javno mnenje ljudi, ne čitaju mnogo, oni prihvataju to zdravo za gotovo. Siguran sam da ljudi koji rade u institucijama međunarodnih odnosa, u diplomatiji, da apsolutno znaju da je Kosovo i Metohija iskonska, stara srpska zemlja. Evo, danas je objavljen jedan intervju francuskog poslanika koji je dobro govorio o tome. Jedno važi kad je u pitanju Evropska unija odnos prema Ukrajini, drugo važi odnos prema Srbiji i njenoj celovitoj teritoriji. Dakle, Evropa je lagala Srbiju, zamajavala nas 98. 99. godine opet prijem u Evropsku uniju, opet nam otima teritoriju. Dakle, ovo je klasična okupacija teritorije. I to treba proglasiti za okupaciju. Da, to je rešenje, između ostalog. Ja moram to da kažem tako. Dakle, klasična okupacija. Evo zbog čega govorim to. 2004. kod pogroma, 2008. i kod one pobune u Albaniji 96. 97. godine, albanski vojnici i Albanci na Kosovu su zajedno sa nemačkim vojnicima uzvikivali parole o Trećem Rajhu i arijevskoj rasi. Dakle, izbacili su jednu teoriju da su i Albanci pripadnici Arijevaca i da neguju taj pokret koji je baštinio, dakle, Adolf Hitler i njegova nacistička Nemačka. Naravno da je okupacija nekako kako takvo rešenje i čini mi se da, prateći ove izjave, da je po prvi put i predsjednik Vučić govorio tim terminom, o toj okupaciji. Oglašavanju okupacije, da. To je varijanta i to je vrlo realna varijanta i, kažem, zamrzavanje u članstvu Saveta Evrope i to. Jer to su neka rešenja koje se vide sama po sebi, tako je to otvoreno. Jasno, ja moram da se vratim, pomenuo je kolega čuvenog Bernara Kušnera, po dobrom čuvenog, koji je za kratko vreme zaista urnisao život Srba dole i grohot, ni onaj njegov osmeh, to jest smejanje na muke i patnje ljudi, to stoji danas od juna 99. do septembra 99. ta međunarodna zajednica dozvolila ili je nadzorisala ili inspirisala progon više od 220.000 Srba. Podsjetiću i na Dianu Johnston, to je jedna novinarka koja je skupljala izjave Williama od Milošte zvanog Bill Clinton o tome kako Srbi gledaju ljude oko sebe kao nižu rasu, kako baštine zapravo Hitlerovu tradiciju, kako smatraju da su oni jedini dovoljno važni i dovoljno bitni da mogu da žive. Optuživati Srbe za nacizam. To je prosto jedna underground parodija. A pominjali smo Eulex, ako se ne varam, European Union Rule of Law Mission in Kosovo. Zamislite, vladavina prava Eulex, Kosovo i Srbi koji nemaju pravo ni na život. Kamo li na slobodu kretanja, obrazovanje, maternji jezik i tako dalje. Tako nam je kako nam. Idemo na jedno uključenje. Dobroveče. Dobroveče, Igore. Dragan ovde. Pozdrav veliki. Poštovanje, Dragane. Izvolite. Pozdrav za vaše goste. Vaše goste isto pratim ovaj drugim emisijama gde imaju mogućnost, učestvuju svaka čast na njihovom mišljenju, stavovima i govorima. Pa prisustvujemo ovaj raspad u Evropi, Evropske unije i padu Amerike. To je činjenica, samo što to treba vreme. Druga stvar, ja mislim, od 90-ih jedini narod koji se tera sa ognjiša i koji se ubija, a koji završava u Hagu, je srpski narod. Mislim da i sad kroz sve ovo, mislim, iz dana u dan, mislim da je dosta poniženja, stvarno mislim da naša vlast i rukovodstvo treba stvarno više, ja kao Srbin, patriota, kao onaj koji će osuditi srpski zločin i hrvatski, muslimanski, mislim, stvarno dosta je poniženja više srpskog naroda. Treba proglasimo okupaciju konačno i da mi malo pogledamo među se, da se pogledamo. Kad kažem među se, smatram da mnogi treba da odgovaraju za neke stvari. A koje su to stvari po meni?
dozvoljavanje NATO trupama da prelaze preko Jugoslavije, preko teritorije Srbije sa potpisima davanja, znamo svi ko je to uradio, sa uništavanjem vojske. Ne može to da se pripiše vladi nekoj, nije bitno kojoj. Mora neko da odgovara i o topljenju tenkova i uništavanju vojske i znači o preletu NATO aviona i o, znači neko može da mi siluje sestru i majku i da ne odgovara. Ja samo bih postavio pitanje da li je došlo vreme da mi konačno dignemo glavu i da se ne saginjemo više. Hvala Dragane na uključenju. Sve najbolje, prijatno. Sve najbolje i vama. Ako dozvoljavate. Da, pitanje je za... Dakle, niko u Evropi, niko u Srbiji ne pominje pitanje proteranih Srba sa teritorije Hrvatske, dakle 250.000 ljudi, klasičan primer etničkog čišćenja. Propagandnim delovanjem za mnogo što je bilo i što je nije bilo, Srbi su optuživani. Niko u okviru aktuelnog pitanja rešavanja, dakle, vraćanja Kosova i Metohije pod skute Srbije, dakle, u Srbiji, da dodam ovo, ima za svakog dobronamernog čoveka, ima mesta za život i Srbin je, barem se potvrdilo kroz istoriju, izuzetno dobronameran i gostoljubiv čovek. Čak je njegov vojnik kroz ratove bio takav. Niko ne pominje proterane srpske ljude sa Kosova i Metohije i to u prisustvu međunarodne zajednice. 2004. godina, masovan pogrom, uništavanje bogomolja. Kad biste imali priliku da razvučete i da bude jedna linija Kosova i Metohija, gotovo na od kilometara i 200 do 2,2 km, mogli biste da naiđete na srpsku bogomolju, na srpski manastir, na srpsku crkvu, na srpsku kapelu, na srpsko groblje. Ko u Evropi postavlja pitanje odnos prema vrednostima, srpskim kulturnim vrednostima na Kosovu i Metohiji? Ko, pazite, šta rade sa pravljenjem puteva oko manastira dole? Ne vraćaju imovinu manastira, otimaju, dakle, imovinu manastira, porušene, gotovo da više nemate očuvanog spomenika na grobljima. Ako je u Prištini bilo desetine hiljade Srba, vi nemate sada, čini mi se, dva, tri čoveka samo prisutnih. U Prizrenu vi imate... Pred rat, ja se izvinjam, samo pred bombardovanje, ne pred rat, nego pred ono zločinačko bombardovanje, bilo oko 50.000 Srba, posle par meseci oko 400 do 500, zavisi... Da, pogledajte vi sada, ljudi koji ne mogu prema tome, osim ovoga, dakle, srpska vlast, aktuelna i bilo koja druga, a od 2000. godine, dakle, ona naturena vlast koja je došla u Srbiju, to mora da se kaže, prihvatala je sve, prihvatala je jednostavno neke šarene laže sa zapada, bez iole malo trezvenosti. Čovek koji je uništio, recimo, Ministarstvo spoljnih poslova Srbije i Jugoslavije, apsolutno, povukao je neke institucije koja svaka država na svetu, koja drži do sebe, ona ima strukturu diplomata koji se bave određenim poslovima, da li je ovim, da li je onim, da li je privrednim aktivnostima, to je uništeno, ne možete to tek tako lako da povratite. Lako smo prihvatali neke predloge bez, dakle, kad govorimo o ovome, imam u vidu da Zapad iza svojih pregovarača ima timove desetine i desetine ljudi koji se, dakle, specijalisti za pojedine oblasti, za ekonomiju, za privredu, za jezik, za demografiju, za kulturu, za religiju, do detalja. Oni imaju verovatno nekoliko predloga za rešenje nekog problema i idu varijantom ono što im najviše odgovara, pa ako to ne prođe, onda smanjuju neke zahtjeve. Dakle, naša diplomatija, naši ljudi koji učestvuju u pregovorima moraju da budu, bez obzira ko dobio izbore, dakle, aktuelna vlast drži se dobro kad je u pitanju očuvanje teritorije celovitosti Republike Srbije, kad je u pitanju izbjegavanja sukoba, jer Srbima nije potreban nikakav više rat, ali ne mogu ljudi kad mu dogori do nokata,
kad ga svakodnevno maltretira, kad mu dete ubija, odnosno naranjava kad nosi badnjak, dakle svetinju, kad radi to, kad ga napada za vreme slave, kad ga napada zato što sedi ispred kafića, a pazite, ni jedan jedini slučaj do sada nije procesuiran, niti imamo rezultate te istrage, a imate Eulex. Jedan ljudi kad su uvodili Eulex od Evropljana je rekao, ovo uvodimo, Srbi će to posle 3 meseca da zaborave šta smo hteli sa time. Oni 7 tačaka. Nemačka je postavila slovima i brojima 7 uslova koje Srbija mora da ispuni, zaključak je nikada neće biti član Evropske unije. Gde mi to srljamo? Šta mi to srljamo? Da li je Evropska unija transmisija? Da li ona vodi neki rat u ime, dakle, ove džin sile koja je bila od 89. 90. 91. godine, da li se ona uključila u celosti u ovaj rat u Ukrajini? Da li je ona vodi politiku antisrpsku? Pa nemojte više da se igramo, pa to je klasična antisrpska politika. Da vas podsjetim na istorijska događanja i od 878. godine kada je tek radikalizovano smanjenje srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Ne samo one dve seobe iz 17. i 18. 690. i 1730. neke godine, nego posle Berlinskog kongresa. Nemojte da vam pominjem komunističku vlast od 45. nadalje. Otkuda autonomija za Kosovo i Metohiju kada je tada zahtevano, srpski neki kadrovi su zahtevali da to bude status samo jednog okruga, ne pokrajine, ne autonomije, nikakve. Odjedno vi dobijate, recimo, dakle, da li znamo svoju istoriju, u kojoj meri dobro interpretiramo, kako se desilo da uvedemo od 41. do 45. stotine hiljada, recimo, Šiptara na Kosovu i Metohiji, da im ustupimo imovinu srpskog domaćina, kuće, imanja, kompletno, kako se desilo to da zabranimo Srbima da se povrate na Kosovu i Metohiju, kako to da 94. 98. 2023. godine toliko Srba je protereno, oteta im imovina, ovo što kolega predivno rekao, dakle, oteta, prodata, sili milioni leže, dakle, blokirani i tako dalje, da Srbin ne može nikakvim sudskim procesom da potvrdi, jer imamo gruntovničke zemlje, imamo, dakle, zemlje zemljišnih, kako se zovu? Knjige, zemljište knjige. Zemljište knjige koje jasno definišu čije, koja je imovina. To odjednom na volšebni način postali su Albanci vlasnici, oni to trguju kako hoće i šta hoće. Otkud pravo, recimo, da Amerika pravi neke autoputeve i Nemačka? Otkud pravo da Madeleine Albright je jedno vreme bila vlasnik ove komunikacijone mreže na Kosovu i Metohiji, pa je to posle preprodala. Otkud Kušner da bude jedan biznismen i da se bavi tim problemima? I tvrdim vam, iz onog smeha koji ste njegovo pomenuli, dakle, bio sam, sticam okolnosti 1992. godine u jednoj delegaciji kad smo sklapali neki mir, kad je bio građanski rat na teritoriji Republike Hrvatske, pa je onda on došli sa nekim, on je bio tada na čelu Lekara bez granica. U 24 tačke naš šef delegacije je potpisao u 24 tačke kako da je. Dakle, on je u dogovoru sa drugom stranom za 2 dana je sve to prekršeno. Gotovo da ništa nije poštovano. I iz ovoga sledi zaključak. U koji potpis, u koju ličnost, u koji sadržaj dokumenta, da li govore istinito, da li govore časno i čestito, da li je to što govore ono što stvarno stoji politika Evrope ili je to interes da se definitivno razbije i pravoslavlje na Balkanu i srpski narod da se drobi. Jer položaj srpskog naroda, ponovit ću, dakle, život je u klasičnom getu, dakle, apartheid. Život i ponašanje Zapada prema Republici Srpska, Bosna i Hercegovina, se zvala, dakle, Srpska Bosna i Hercegovina. Uzmite demografske podatke iz 19. veka, Radovanović je o tome, pa ćete doći do tih podataka. Kako je ruinirano, kako je proterivano tada? Dakle, mora da se uđe, ali detaljno, u istoriju srpskog naroda. I na kraju da završim ovime, ko je taj?
mora da se odgovori i da se kaže jasno i glasno. Ko je nama zabranjivao, bio sam u poziciji, dakle kao profesor, da ispitujem ljude, da izvuku kombinaciju, da ljude sa teritorije Hrvatske, ama apsolutno, i to više oficiri, nisu znali ni za jedan jedini logor da je biti pojmani su. I tad sam ja recimo reagovao možda impulsivno, ja kažem dok sam god ovde, nećete da polažite vojnu istoriju dok ne naučite razmere stradanja srpskog naroda. Ko nam je branio da znamo o Jadovnu, o Jasenovcu, o Rabu, o Pagu? Ko nam je to branio? O Staroj Gradišti? Ko je branio o prvom logoru Danici? Ko nam je branio da znamo da je 27. 28. prvo masovno ubistvo Srba oko Bjelovara? Set zakona koji je donesen već posle 10. aprila. Nije nam niko branio, ali je činjenica da se radi sistematski na uništavanju. To jeste specijalni rat na uništavanju svesti. Da vidite neke momčiće koji umjesto su primjer da su budući očevi, budući stubovi porodica, momčiće koji u roze čarapicama skakuću po ulici sa nekim džinovskim slušalicama, slušaju nekakvu autotune muziku koja nije muzika, ne zanima ih ništa ko su, šta su, gdje su, odakle su i to je to. A onda se neke čike voze u okolini u Oroševca i vide neko selo Sojevo i kažu Bože, kako divnih 530 hektara, mogli bismo napraviti neki veliki plastenik za Srbe da ih prehranimo, pa ipak naprave vojnu bazu, pa malo dotiraju autoputa tu da ne bude Srbi na blato i tako se širi demokratija, a mi od sve te demokratije sve smo... Moram samo jedno uključenje jer neko dugo čeka pa ćemo nastaviti razgovor. Dobro večer. Hristos Vaskrse. Vaistinu Vaskrse. Dobro večer. Hvala za vas trojicu, braće. Ako ste Srbi, znate šta znači to. Veliko poštovanje. Brate Vujke, hvala ti na učešću u emisiji kad si Obradoviću skrenuo pažnju kako se verujući narod ne grdi i ne vređa. Hvala ti, brate Vujke. Pitanje za tebe. Da li je Amerikancima jasno i tom zlom zapadu da njihovo polako prolazi? I molio bi te, Igore, gospodin, zahvalan sam, ne znamo, je to general Mitar Kovačom, taj. S druge strane. Pukovnik Miloje Pršić. Brate Pršiću, hvala ti na sazvoru. Pitanje za tebe, oprosti što ne persiram. Možda se udaljamo teme ovo što smo pričali. Šta se to događa? Ima li cije u Sudanu? Hvala lepo, svako dobro. Hvala vama mnogo na uključenju. Idemo prvo, gospodine Vujčiću, pa ćemo da imate, dobili ste to od gledalca pitanje, tako da ne bih se ja to ništa mešao. Hvala vam na poštovanju i da vam odgovorim na pitanje što se tiče Zapada, šta se događa sa Zapadom, da li je kraj hegemona. Naravno da jeste i to je vidljivo je, ubrzano je, događaju se stvari pred našim očima, trebamo da ih sagledamo, samo ajde da budem malo plastičniji. U ovom trenutku Sjedinjene Američke Države su položile oružje Ukrajini, nemaju više ni granata, dakle ovo videli smo Ramštajn ovaj što je bio sad za vikend, dakle tamo je trebalo se razgovara o avionima F-16 koji treba da dođu, dakle postoji taj realan strah u Beloj kući i Vašingtonu, šta će se dogoditi ukoliko, oni imaju dovoljno tih aviona F-16 koji imaju istekao resurs, ne resurs, nego konstruktivni resurs, znači leteli su 40 godina i više nisu za letenje, međutim politička odluka nije doneta. Prethodni Ramštajn je bio nabavci municije, koalicije za municiju, milioni granata, onaj pre toga je bio tenkovski Ramštajn, onaj pre toga je bio PVO Ramštajn, znači bilo je 11 Ramštajna, bilo je 11 krugova sankcija Rusiji i bilo je 11 krugova mobilizacije u Ukrajini. Dakle, to su te cifre koje, otprilike to ide, to je ta dinamika. Ovi posljednji krugovi šta pokazuju? Pa pokazuju to da recimo da ništa više ne funkcioniše. Nije džabe Seymour Hersh napravio taj tekst. Znači, znate, kolega Seymour Hersh je možda najupućeniji novinar, međutim ne može ni on doći do informacije bez da mu se doture sa određenih mesta vlasti u Sjedinjenim Američkim Državama. I onda imate, Amerikancima je sad to jasno kada kažete, imate 35 generala ukrajinske koji su imali svoje firme i uvozili naftu. I to rusku naftu. I onda je to jasnije i plastičnije i tako dalje. Znači, predsjednik Biden se sada boji
boji se naravno, osumnjiče, tu je otvorena sen te afere, otvorena je velika afera, taj Hunter Biden laptop, otvorena afera, Blinkenova afera, da je prikupljao te potpise. Dakle, cela njegova administracija sada klimaju nogima, on ne zna što da radi, kažem, ja sam već pomenuo ovo to tužno pismo, mi se ne slažemo sa ovakvim krajem rata, ali taj rat je otprilike tu gotov. Amerika ima, Američka čija moć pada, ima varijantu, to je ova neokonska varijanta, ti si Milo je lepo rekao, zamisli sada kao, ja mogu da mislim kako Italijanima na grupi toj, na svojoj borbenoj grupi nosačuje i oni borbenima, da idu da se bore za nešto što se zove Taiwan Semiconductor Factory. Dakle, to je tajvanska fabrika čipova. Zamislite Italijane vesele koji treba da putuju sada Indo-Pacifik i zamislite kako pevaju o Bela Ćao i zamislite koji će oni elanom da se bore, da krstare tim Moreuzom i zamislite Borelja tog slepca koji poziva evropske flote da plove tajvanskim brodom, to je nacionalni interes Evrope. To je u skladu sa onim što je nacionalni interes Evrope. Dakle, sad zamislite u kakvu su oni ludilu. Šta Amerikanci? Amerikancima, naravno, oni su pozvali evropske flote. Imaju varijantu da naprave rat, da pokušaju da kanališu jedan rat, odnosno da organizuju jedan rat. Oni bi to pokušali da bude, u stvari, da bude to rat u kojima neće izgubiti, ali to je rat koji će morati izgubiti, pošto njihove simulacije govore da će njihove flote biti potopljene pre nego što dođu u blizinu Kine, dakle sve flote. Koje bi oni mogli da pošli, tamo im je peta, pa bi oni slali tu i osmu i tako dalje. Dakle, imaju mogućnost da krenu taj rat, zašto? Zato što je problem dolara, dolar, dedolarizacija, ne samo dedolarizacija, oni imaju problem duga. Njihov dug nije 31,4 trilijona dolara, hiljada milijarda, njihov dug je daleko, daleko veći. To smo pričali, dakle, ima mnogo više rezultata, da su njihovi dugovi ogromni, šta je sad, oni mora da i raste kamata, kada raste kamata, ako hoće da brane dolar, a mogu da ga brane kada raste kamata, onda im padaju svi krediti, znači padaju im sve banke. Nešto padaju banke, da pada to tržište nekretnina koja drži celu američku ekonomiju, tržište je one kući koje koštaju 100, 200, 300 ili kako već. Dakle, njima apsolutno pada sve i oni, ako bi napravili eventualno taj rat sa Kinom, posle ovog rata koji su sramno prošli, znači ovaj rat sa Kinezima bio bi da pokrije ovu sramotu, ali održao bi još neko vreme taj narativ, narod bi gledao u tog neprijatelja odjednom, s tim što je porodica Biden apsolutno korumpirana od strane Kineza, Kinezi bi izašli sa dokazima, to apsolutno nema nikakve dileme. Dakle, imaju to ili da puste da se njihove banke sada počinju da se ruše, da padaju. Što je definitivno. Jer vi ako imate, ti si pričao malo o BRICS-u, ali ako imate toliko zemalja koje ne samo u sistemu BRICS-a, nego mnoge zemlje su odbacile dolar, i sad zamislite tu količinu dolara kad se vrati u centralnu banku, u Fed američki, to su ogromni viškovi novca koji prave inflaciju. Znači, zamislite ovu količinu novca iz OPEC-a, dakle OPEC više ne... U OPEC-u više ko neće ne trguje dolarima, a neće petrodolar više neće niko, zato što je petrodolar vrednost jednog petrodolara je 14 centi. Kad kažem 14 centi, toliko košta štampanje te novčanice, znači 100 dolara košta 14 centi, to je štampanje te novčanice sa onim zlatim nitim. Dakle, oni imaju taj veliki problem, Hegemon pada i prethodni kolega koji se javio, ovo u stvari je naš gledalac koji se javio i on je to primetio, ja samo mogu da kažem da taj proces ide daleko brže nego što mi vidimo, nego što se nama da da vidimo. Meni je žao što se malo više ljudi ne uključuje u celu tu priču. Ona je toliko očigledna. Ne očigledna, ona se nalazi na sajtovima da treba se nalazi. Vi možete da pogledate sve ekonomske analize koje su Zoltan Požar je dostupan, je glavni ekonomista bio na Wall Street. Vi možete da vidite šta se događa tamo. Nažalost, kod nas su ljudi, da kažem malo, kao nisam ja taj koji će dodati, ali oni propadaju. Oni propadaju, ovi Evropljani, oni ne postoje, kad govoriš o nevelikoj Nemačkoj, oni govoraju u prošlo vremenu. Kakva Nemačka velika koja 7 puta skuplje plaća gas i 3 puta struju, šta će da proizvedu? Da li će oni ugasiti fabrike u Srbiji? Pa hoće. A znate zašto? Pa ne mogu da, zato što taj Volkswagen, koji će Volkswagen biti 7 puta skuplji, ne 7 puta skuplji, ali recimo, razumeš, puta 2, neka bude skuplji zbog, kome će da proda to? Šta će da bude s tim? Mislim, to su neke stvari koje se sad događaju. To ide jako brzo. To ide jako brzo. Kažem, mi imamo svoju muku, pa ih i ne gledamo zato što nam je muka tamo, da treba da nam bude muka. Ali, kažem, istorija je
istorija je čudo, menja se, kažem, nije, ovo neće biti prva hegemonija koja pada, neće biti, ovo, ja se bojim, samo ne bude civilizacija, i ako bude civilizacija, neka šteta. Ali ovo nije prva hegemonija koja, a hegemon kada pada, on, to bude veliki tresak, kažem, mi smo izdržali 30 i koliko godina smo izdržali, 32, izdržat ćemo ovo i nikad nismo prestali da se borimo i, kažem, nastavljamo i sutra ustajemo sa istom idejom. Jasno. I drugo ovo pitanje koje je gledalac postavio o Sudanu. Ima 20-ak Srba tamo koji su već krenuli evakuaciju. Neke porodice su odlučile da zbog sitne dece, da kažem tako, male dece, da ih ne izlažu u riziku, ali sam sukob u Sudanu je, dakle, sukob dva oficira, dva generala koji su 2021. godine učestvovali u rušenju tada postojeće vlasti u Sudanu. Da kažem nekoliko reči o Sudanu. Jedna od najvećih zemalja u Africi ima 1.844.000 km2. Kad bi bila zajedno sa Južnim Sudanom koji se odvojio 2011. godine, to je bilo gotovo 2,5 miliona kvadratnih kilometara. Južni Sudan koji je znatno značajnije bogatije naftom od recimo Severnog Sudana, ali odnosno Sudan, ali Sudan ima velike nalazišta i urana, uranijuma, zlata, velika nalazišta zlata. Dozvoljeno je bilo je u pregovorima da port Sudan, dakle jedna luka, da se ustupi Rusijama, da Rusija napravi, Ruska federacija napravi tu jednu svoju luku na Crvenom moru. Dakle, građanski rat je izbio, verovatno potpomognut sa strane, dva čoveka koje su jednu vlast rušila i jedan koji vodi i komanduje oružanom silom koja je zvanična i drugi koji komanduje sa preko 100.000, to bi mogli da nazovemo tih paravojnih formacija, ali dobro naoružane, dobro su opremljene i naoružanjem teškim i helikopterima, imaju svoje baze i komandant ovih snaga, nebitno mi je ime kako se zove jedan, kako se zove drugi, on, dakle, počeli su pregovori da se nađe to rešenje, da se dobije nova civilna vlast, nisu se složili kako da reše kadrovska pitanja za jednog, kako kadrovsko pitanje za drugog, ali je to pomognuto malo sa strane da dođe do oružanog sukoba koji ne verujem da će lako i brzo da se smiri, jer tu će da se, jer pazite, Sudan je tek dobio nezavisnost, čini mi se, 1956. godine, i da dodam i to da je natalitet enorman, dakle 32,8% je godišnji priraštaj mladosti je koliko vam volja, koje se lako lati na oružanja, lako se lati sile, ne može to niko da kontroliše, a setite se okoline, okolnih zemalja, Etiopija, Eritreja, Jemen, dakle, to su sve konfliktne relacije oko svega toga. Prema tome, daj Bože da se smiri, ali ne verujem. Ta prelazna rešenja koje je Zapad ponudio da to bude primjerje neko vreme, to niko ne poštuje, niko ne prihvata, ali tih naših 10-20 ljudi je krenulo da se izvlači, Francuska je prihvatila, ono to sam iz javnih sredstava informisanja dobio, dakle, nešto preko Turske, jedan čovek, ovo stalo preko Francuza i drugi. Jasno, da će Bog da stignu živi i zdravi. Kada je krenulo razbijanje Arabijskog poluostrova od strane belosvetskog policajca, kružio je onaj vic na Antarktiku, pronađene velike količine nafte, pa iz centrale od svetskog policajca poručuju da se zločinačkom režimu pingvina bliži kraj. I uvek je taj vic, čini mi se, najkraće objašnjenje za mnogo kompleksnije stvari. Dobro večer, ko je sa nama? Dobro večer. Poštovanje, izvolite. I ja bih uključio, ja pozdravljam vas, Igore, i vaše goste. Hvala, čujemo vas, izvolite. Sa Kosova sam i imao bi volju da se uključi malo u diskusiji svega ovoga. Evo, slobodno. Ja lično mislim
da Srbi mogu da ostanu na Kosovo samo ako ekonomski budu jaki. Znači, treba da postoje firme koje zapošljavaju Srbi. To što mi pričamo, ove prazne priče, naša kolevka, ne znam, to je samo prazna priča. Ako jednog dana Kosovo stane bez Srba, zabe se to srpska kolevka. Pa, što smo otišli, ja imam jedno pitanje da postavim isto. U Srbiji je bio popis 2010. Bilo je 10 opština ispod 10.000 stanovnika. A sada je popis bio pre godinu dana 27 opština ispod 10.000 stanovnika. Koje te sebe proteruju tih opština? Znači, svi se bolje za neki bolji život. Negdje što ima bolje da zaradi. Nije to baš ono klasično neko proterivanje, verujte mi. Moramo da znamo, ako hoćemo, predsjednik je jednom lepo rekao, ako imaš tumor, ne možeš da piješ kafe ti, nego moraš da se lečiš na jedan drugi način. Znači, ako imamo ovde problem, kako da ostanemo, znači mora ekonomski dojati. Još jedno postavljeno pitanje, zašto opština Leposavić nema kopalnice? Da Brus ima, Raška ima, a od na ovu stranu ona nema i jedna jedina vikirica. Zašto? Jasno, čuli smo pitanje, hvala vam, pretpostavljam da ste i vi iz Leposavića, činjenica da ekonomija mnogo znači i samo ne bih se složio sa time da nije to baš proterivanje, jer kada proteraju jednog, drugog, petog, šestog, onaj sedmi na kraju i sam ode na kraju, pomisli mogu ja da zaradim na kraju, ali ništa od toga ne bi bilo da nema nasilja, da nema te Evropske unije, te Evropske zajednice koja u stvari gurate Srbe u stranu, pa na kraju ne možete da osudite nekoga ko će da razmišlja da mu pucaju na dete ili da dobije batine dok se vraća iz škole, pa kaže bolje da prodam ovo i da odem da živim, ne znam, u Nišu ili bilo gde. Ne, gospodin je postavio pravo pitanje, kompleksno pitanje i jako kompleksan je odgovor, znate. Vi kad gledate to što se događa sa imovinom Srba, dakle imovinom države Srbije, u krajnjoj liniji, vi bez, evo, pojavilo se taj model zajednice srpske opštine da bi se navodno garantovala i ekonomska nezavisnost i kulturna i prosvetna i tako dalje i tako dalje. Toga nema ništa. Predsednik Vučić je prevaren ponovo, da 40 dana je prošlo kada je to rekao Escobar i Borel, da za 30 dana će se biti, a sad je to odloženo za 2. maj. Da. Kurti treba da pokaže to, dakle. Jako je teško doneti odluku, u stvari nije domaćinski bilo doneti odluku, hajde pravimo sada u ove 4 opštine, pravimo fabriku ili da pravimo bilo šta, da uložimo neki državni novac, ako može se dogodi ovo što se događa, dakle dođe Albanac i kaže ja sam sa te gazda. Ali to je jedan par rukavica. To je apsolutno jedan par rukavica. Drugi par rukavica je bezbednost ljudi. U stvari, nama je najbitnije u ovom trenutku da vidimo da ne ratujemo, ali kažem ne bežimo, ne treba bežati od rata, jednostavno ljudi, rat kad dođe na vrata ne možemo pobeći nikada. U ovom istorijskom trenutku, kažem, morate imati najmanje par hiljada čizama oko granice, najmanje morate imati dovoljno haubičkih divizijona ili kakvih već oruđa da se sravnaju te baze koje se prave, dakle, uzorati kao što se to radi. Dakle, to morate imati na svojoj strani granice, razgovarati o ovome, ili ako nema ništa od pregovora, ako nema ništa od zajednice srpske opštine, ali neće ni biti, proglasiti okupaciju. To je jedini način da to uradimo. U slučaju da oni krenu, naravno, ti haubički divizioni ili šta već, moramo onda ući u rat, gledajte, niko neće.
Ali u slučaju da krene ovo što oni nameravaju, bez zajednice srpskih opština... Njima cilj to je, njima cilj da nas uvuku rat. Pogledajte, njima jeste cilj, kao što je Zelenskom cilj da uvuče ove četiri zemlje u rat, kao što u stvari tih devet zemalja, južno i severno krilo. To je ista je matrica, isti je scenario, to vam je ista tapiserija koja se trenutno bode u geopolitici Evrope. Međutim, hegemon toliko brzo propada da oni više, mislim, to su anegdote, ali to je živa istina, recimo kad su imali tu koaliciju za municiju sad pre mesec dana, kada su se dogovorili koliko će miliona granata da proizvedu, da isporuču Ukrajini, javio se češki ministar odbrane, kaže, ljudi, toliko nema eksploziva u celoj Evropi i u svetu, koliko smo mi dogovorili sad. Znate, to su neke stvari, da imate političare koji su idioti, ova evropska politička elita, pa tako nešto nikad nije hodalo zemljom. Dakle, nikad nije, mi smo pričali malo pre o bivšim kabinetima, britanskim o bivšim kabinetima, francuskim, i sad kad vidite ovo šta sedi u Downing Streetu ili šta sedi u Nemačkoj. Boga mi jaka je konkurencija. Ne, ne, da vam kažem, ali vi kad pogledate Makrona i Šolca, Bože sačuva. Ovo nije ogovaranje, ovo je jedna kobasica, a ovde ovaj, ne, ozbiljno, on je čovjek kobasica, sosić, a ovo je jedan, šta ja znam, lucprda, vidi se da je čovjek lucprda, on sad rešava, ne znam, svetske probleme, govorim u kuća svaki dan, mislim, on će pasti ovih dana, ne ovih dana, u narednim meseci, ne zato, nego jednostavno sad zabio si oba dva prsta svom narodu, mislim, sad to nije pitanje reformi, nije to pitanje ničega, nego ti si zabo ljudima, svojim ljudima, bit ćeš isteran, oni tamo su imali neka divna običaja, to su zvali giljotine, i onda oni to reše tako, ali kažem, ovaj čovjek je apsolutno taj. I kažem, ja neću dugo, samo kažem, kad govorimo o kvinti, kakva kvinta, to je eufemizam da mi sakrimo da su to Nemačka, Francuska, Italija i ove Amerika, to su nam neprijatelji. Vi ste pričali o Albancima, Šiptari, Armanacima, koliko već ima imena. Nisu oni neprijatelji. Ovo su neprijatelji, kažem, moramo biti fokusirani na neprijatelja. A što se tiče Albanaca, kaže, naravno, može se napraviti dogovor sa njima, i oni znaju da može se napraviti dogovor sa njima, i oni su zemlja Kiklopa. To je u Homerovoj Odiseji, kada Homer putuje, dođe u zemlju Kiklopa. Niko ništa ne radi, nego se biju, otimaju i tako dalje. To je država, to je ta politička teritorija Kosova. Oni su zemlja Kiklopa, oni znaju su zemlja Kiklopa. Niti imaju lekara, niti imaju veterinara, niti imaju, ne znam, ekonomista im ne treba, niti imaju... Imaju autolarije. Pa dobro, imaju perionice, su uvek imali, to je kod njih običan, mislim, gledajte, to je kod njih običaj, takav kod nas je kafana, kod njih je to, mislim, nije ni važno. Ali kažem, i oni znaju šta su, njima imaće, kad dobiju to, kako se zove, viznu liberalizaciju 1. januara, njih sada ima koliko, neću ni da kažem koliko ih ima prema mobilnim telefonima, to se tako sada vrše popisi, ali ja vam kažem da će od tih... Kažu oko 600.000 kartica. Oko tih... Od tih kartica, 400.000 kartica će otići negde drugde. Kažem, nije to sad čak više, to sad čak više prestaje da bude i demografsko opterećenje. Da. Kad govorimo o kvinti, kad govorimo, da vas podsetim samo da u predvorje recimo Drugog svjetskog rata Italija je posle Tiranskih sporazuma zagospodarila i Albanijom, onda je na Kosovo i Metohiji napravila skupine ljudi, dakle grupe koje su u oči aprilskog rata pravile žestoke diverzije, napadale skladišta, odnosno magazine municije, napadale jedinice, tako da kosovska divizija imala veće probleme sa tim, recimo, kvislinzima, nego što je imala probleme sa agresijom. Ništa nije slučajno, pretenzije Italije i Nemačke su poznate na te prostore, srpske prostore. Ako se vrate sa Tajvana. Ako se vrate sa Tajvana. To ništa nije novo. Prema tome, i sve vreme rata, i sve vreme rata je to postojalo. Da. Na kraju krajeva tako i došlo ono 1944. godine, to nadam se da znate, one velike pobune i vojne uprave na Kosovo i Metohiji. Vojna uprava je bila uvedena i u Vojvodini, ali to je sad jedan drugi kontekst. Ivan Rukavina je postavljen za šefa vojne uprave u Vojvodini, jer je tad bilo, lomili se koplja kuda i kako, teritorijalna podela
Srbije, što manja Srbija, jače Jugoslavije ili što slabije Srbije, jače, ali to je... 357, Nikola Hadži, kako mu bi prezime grupa, pa ona čuvena kaže Zvezda Srbije, nikad Jugoslavija. Sad se malo šalim na ovu temu, ali ajmo da polako neko pokušamo da sumiramo. Ovih dana vidimo izjave koje su sve, samo nisu diplomatske, prednjači zamenik predsednika Saveta za nacionalnu bezbednost Ruske federacije, gospodin Dmitri Medvedev, koji je svojevremeno govorio odlično, nema potrebe da vam šalju tenkove i ne znam, avione, bolje neka vam šalju podmornice, čini mi se, ili tako nešto. Sad se malo sam pobrkao, ali bilo je otprilike na kontu tog naoružanja da ništa neće Ukrajincima značiti, jer neće moći da pređu reku. Sad pokušam sam da parafraziram, ali da ne izgubim smisao. Pre nekoliko dana je rekao konkretno na optužbe britanskog telegrafa, koji je prilično ugledan časopis, da... Kako je ugledan? Mislim, to je moj telegraf. Ugledan, pa jako i Bernard Kušner. Dugo već nije ugledan. Bernard Kušner misli dobro, lepo se smeje, Bon Stilije. Dugo oni nisu ugledan. Jedna žitnica. Šalim se naravno, ali optuživali su naravno Rusiju, onda je on odgovorio, Britanci su od uvek naši neprijatelji, bit će to sve dok to... odvratno, vlažno ostrvo ne potopimo najsavremenijim ruskim naoružanjem. Dobro, da vam kažem, ajde, ja sam, gledajte, to je Medvedev, ja sam imao prilike da razgovaram sa Primakovim mlađim, on je mlađi političar. Ali se čudi ovakva izjava od čoveka koji... Ne, pa ja sam sa Primakovim koji je jako mlađi političar i to je jedan od, to je budućnost ruske politike, pričali smo o Britancima. Ja sam mu naravno postavio to novinarsko pitanje, šta ćemo sa Britancima. I oni su apsolutno svesni, dakle, ruska politika je apsolutno svesna uloge Britanaca. Znate, Britancima, šta Britancima nije, zašto oni sada imate, baš u tom telegrafu koji ste pominjali pre tri dana, a sada i juče u nekim drugim novinama, čeka se ruski odgovor na britanske akcije. Šta su bile britanske akcije? Britanske akcije su bile, to je Chris Donnell, dakle, napad na Kerčki most, to je pukovnik Chris Donnell isplanirao, postavila Privial, Privial se zvala firma privatna plaćenika koja je vodila tu akciju. Ubešani su u ovaj, kako se zove, miniranje Severnog toka. Ubešani su, apsolutno su odradili ono obaranje aviona 2014. godine, s tim što je to Bellingcat i kompanija se zove Pilgrim. Svi su Britanci, s tim što je Chris O'Donnell, kada je puklo na Kerčkom mostu, on je tog dana imenovan. On je bio dva puta savjetnik generalnog sekretara NATO i dva puta savjetnik ministra odbrane. Izabran je treći put za savjetnika načelnika generalštaba, znači nije više šef špijuna, nego je sada postao to tako. Naravno, oni imaju sada paniku kako će nam Rusi odgovoriti. Jer znaju da, mislim, odgovor će doći sad, kakav će to biti odgovor. Kod Rusa je prelomilo to što su posle Darije Dugine i ovoga dečka što je poginuo, što se njihova štampa zabavila tim da je akcija u St. Petersburgu bila apsolutno legitimna i da je legitimno da je taj momak poginuo. Tamo je poginulo i nije poginulo, nego je teško ranjeno 30-ak još devojaka i dečaka. I to su neke stvari koje... Sad se čeka taj odgovor Britanac, ovaj Rus. On će uslediti. On će definitivno uslediti. Njihova javnost je sada u panici šta će to biti. Vidjet ćemo šta će biti, naravno da će se nešto dogoditi. Znači, Britanija je zemlja koja je u slobodnom padu. I ona je zemlja koja je u slobodnom padu. Dakle, apsolutno, gledajte, oni apsolutno imaju problem. Oni kupuju rusku naftu. Znate kako oni kupuju? I oni Sjedinjene Američke Države. Mislim, znate kako se kupuje ruska nafta? Kupite brod ruske nafte i sipate jednu čašu ove iračke i to je taj derivat. I oni to nisu u pitanju tankere, to su u pitanju 10, 12, 15%. Razumeš, cele ove. Znači, oni su svesni da je ovo što su radili, kaže, ali nije situacija sada da se mi, nije situacija da uživamo u ovom epilogu rata kakav jeste. Ovo je strahovito krvoproliće tamo. Znači, taj rat je završen. Ti ljudi, Ukrajinci, sada su, oni čekaju taj udarac. Ne, druga strana, čekaju taj udarac. Znači, oni su, njihove bolnice su prepune. Oni su demoralizovani. Oni su u jako teško položaju i očekuju taj udarac koji treba da usledi. Dakle, apsolutno nije, ne treba se iriti nad ovim što se sada događa. Ide svojim tokom.
kako će to završiti, vidite ova provokacija, recimo, da padnu dva drona, da padnu u šumu blizu Moskve, ona vam govori samo da će onda granica biti povučena iza Lavovara, negde tamo na Visli, kod Varšave. Ali to su neke realne stvari u istoriji, to su neke realne stvari u životu, koje bi mi hteli da predupredimo nekim mirovnim paketom koji neće biti po volji ministrima ove četiri velike države, Moravijeckom, ne znam ovom kako se zove, Fijali, ovom Slovaku i šta ja znam, ali to bi bilo bolje nego da se završi po ukrajinski narod, nažalost to je rusko-ukrajinski narod u krvi. Ogromni gubici Ukrajinaca, dakle, najnovije, dakle, ako je možete da verujete i da kažete da je to preko 300.000 ljudi. Mogućnost mobilizacije je nikakva. Mogućnost prebacivanja tehnike, borbene tehnike ka Bahmutu, ka Zaporožju je gotovo minimalna, jer se lako poklope drugim artiljerijskim raketnim sredstvima i uništava se. Danas je uništen jedan konvoj, kompletan konvoj dotoka novog naoružanja. Da bi menjao nešto Himars, ukoliko stignu, pošto oni mislim da imaju te rakete dometi i do 300 km. Ne, oni su dobili rakete Himars koje su dometa 80 km. Himars imaju i dometa znatno veće i preko 100, 150 km. Mislim da čak i do 300 km. Dakle, ali nisu dobili te Himars. Zamislite sada recimo Himars 300 km i onda doleti jedna taktička nuklearka. Ovo nije više, ovo nije šala. Nije više šala. Kakav Himars, šta može Himars? Dobili su Himarsa, to je bio pet i Ramštaj. Dobili su i šta je sa Himarsima. Da. Više nije problem šta dobiti, mi ulazimo u njihovo ludilo, u njihovu priču, kao je sad kad dobio čas. Ma nema ljudi, kraj. Odsvirao kraj. Samo što je, lepo kaže pukovnik, mnogo je krvi, mnogo je, milion ljudi izbačeno iz stroja. Znate šta je milion ljudi? Ovo je njihov menjik, njihov komandant Zaporožja je rekao juče čovek, ono je bilo pitanje, pošto ne mogu da naprave taj 11. krug mobilizacije, ne mogu 40.000 vojnika da skupe. Ali rešenje, ovo je opšta mobilizacija, znači ona opšta mobilizacija, najveća. Kaže čovek, to je nemoguće. Znate zašto je nemoguće? Pa 8 miliona je zvanično popisano kao izbjeglice jednih nacija, nezvanično 16-17 miliona. Kada bi proglasio opštu mobilizaciju, pobeglo bi sve živo, ostao bi Zelenski i njegova žena i Kličko i Kličkov brat. Jasno, to bi na neki način bio u stvari početak kraja nacije. Ajmo samo kratko da sumiramo. Evo, ako može, bukvalno 15 sekundi, ja se izvinjam jer znam da dugo čekate na telefonskoj liniji, samo kratko da vam dam reč, moramo polako i da završamo. Dobroveče. Dobroveče, ako se čujemo, ako ste još uvek tu. Dobroveče. Dobroveče, poštovanje. Ja da kažem ja par reči. Malo pre vam se javio jedan gledalac i mislim da je bio dosta realan. Evo, kako... kad je vezano za Kosovo, ekonomija je na prvom mjestu. Sve drugo je u drugom planu. To je slučaj i u Srbiji i to je uopšte u čitavom svijetu. Neće propasti ni Amerika, ni Nemačka, ni Francuska, niti Rusija, niti Kina. Sve će postojati, a Srbija isto mora postojati. A Srbija je u vrlo nezgodnoj situaciji. Zašto? Zato što je ušao strani kapital i morao je da uđe. Silne fabrike su otvorene. Bez Nemaca, Francuza, ne bi bilo ni puteva, ne bi bilo ni plata, ni penzija koje imamo. Znači, situacija je vrlo nezgodna. Mislim da tu Vučić, predsjednik, vrlo vešto vodi. Ali to je sad taj opšti deo. Međutim, samo bi vam u studiju rekao, junačka Crna Gora, da li je tačno da je u Savetu Evrope glasala za prijem Kosova? Znači, od... Lobirali su i pre, da vam kažem. Nije to, nažalost, ništa novo. Slali su i predstavnike na proslavu Oluje. Narod u Crnoj Gori je 30 godina glasao za Mila Đukanovića. Očekivali smo svi da će sad sa Jakovom, pa pre toga sa ovim, još smo i zaboravili... Moram da vas ubrzam, završamo emisiju. Eto, čisto da se zna, ne treba nikad biti u oblastima, nego realan biti. To manji frazi, priča, istorije, šta je bilo, bilo je, nego okrenuti se realnom životu. Pozdrav za sve, našto za vas voditelja. Veliki pozdrav za vas, hvala vam na javljenju. Meni za sam kraj, eto ako možemo bukvalno dve reči,
Pa ništa, Jako Milatović je otišao u četnike 45. Samo to se treba kažem. Propasti nećemo, šta god da bude. Mislim, ovaj narod je... Država Srbija mora da sačuva svoju teritorijalnu celovitost, apsolutno. Ona mora da se drži svoga ustava, dakle, međunarodno, članica Ujedinjenih nacija, definisane granice, da ovo privremena okupaciona teritorija pod NATO kontrolom, a ovo pešadija, to su, dakle, Kosovari ili Albanci, Srbija mora da insistira na poštovanju rezolucije 1244, mora da zahteva od međunarodne zajednice, da li je to zapadni deo ili nije važno koji je, da ono što je potpisano, ona međunarodna pravila igre mora da se poštuju, međunarodno, dakle, i sve je u njenu korist. Sve je u njenu korist. Jasno. Hvala vam mnogo na vremenu. Evo, s obzirom da nisam nekulturan, već čačkam telefon gledajući i vaše poruke koje mi šaljate. Evo, obećavam već nekoliko emisija da ću konačno da otvorim, da otključam taj Instagram profil i učinit ću to definitivno, jer mi to sve stiže u one zahteve koje malo teže vidim. Za kraj dva minuta ću da ostavim zbog svih vas koji pratite ovu emisiju. Hvala svima vama koji ovu emisiju pratite, koji se javljate, koji se uključujete, koji pišete, koji konstantno svake nedelje šaljete ovde na adresu televizije vina, rakije, ličke kape, čuturice, pisma koja pišete rukom. Znači mi toliko da ne postoji novac, ne postoji plata koju neko može da mi da za to što radim, jer vi ste napravili ovu emisiju za 8 meseci od kako smo krenuli. Bez jednog teksta kolega iz novina ili portala koji su hteli nešto da prenose, napravili ste emisiju koja danas ima redovno desetine, stotine, čak imamo neke emisije koje imaju više milionske preglede. Šerovanjem na mrežama došli smo čak, neke su emisije išli na preko 10 miliona, što je prosto neverovatno, jer nemamo nikakvu tu neku medijsku podršku. Ja lično za, evo, 17 godina koliko radim, čak i kada sam radio zabavne emisije, radio sam uvek isključivo srcem. Tako sam radio, tako radim i danas. Nisu me mnogo nikad zanimala neka novinarska pravila, jer ko ih određuje i u šta se novinarstvo pretvorilo, mnogo je prosto polusveta. Zaboravili smo i ko smo i šta smo i gde smo. Zaboravili smo naše đedove, zaboravili smo i neke žuljevite ruke na selu, a to nas je stvorilo, nisu nas stvorili neki shopping centri, nekakve autotunovane, neću to nazovem nikakve pesme, to nije muzika, to je degradacija svega normalnog. Nažalost, došli smo do toga da su na mestu novinara nekakvi ljudi koji to degradiraju, koji doprinose menjanju svesti, a zaista lično smatram da treba da se odvoji žito od kukolja, da se zna. Rodoljublje nije da branite svoj narod po svaku cenu, mora da se kaže i onaj koji je činio zločine, koji je ubio jednu nevinu osobu, to nije čovjek, nije Srbin, nije pravoslavac, to je otpad, ali mora da se zna istina ko je koliko stradao. Rodoljublje je naravno da širite koliko možete istinu, da pričate, da ne bacate smeće, da ne zagađujete reke, da se trudite da na vas ne utiču oni koji su deo polusveta, koji levitira u javnosti, da ne pratite takve ljude, razno razne dripce, devojčure obučene u, ne znam, papuče, pupak i naočare koje non stop vise u medijima, da se okrenemo sebi, da se okrenemo boljima od nas. Ova zemlja ima mnogo profesora, doktora, kulturnih, obrazovanih, čestitih, časnih, poštenih ljudi koji imaju mesto u medijima. Ja stalno molim, ne morate nikada ništa meni da objavite, ali dajte prostora tim ljudima, deca iz matematičke gimnazije, mnogo pametnih i časnih ljudi, da pričamo o našim mukama, od Danka u krvi preko Cera, Kolubare, bombardovanja 99. do današnjih dana, da se zna kakve smo muke prošli, da prosto to osvetlimo. I kada neko kaže, zašto ti toliko trošiš života i vremena i zašto, a mogao bi više da zaradiš na ovaj ili onaj način, ima ona priča, jedna ptičica koja nosi u kljunu vodu, pa tamo na neko mesto da gasi neki veliki požar, možda neće ništa da učini, ali da se zna na kojoj je strani ta ptičica bila. Mora da se zna ko su zločinci, a ko je onaj ko trpi, da se setimo 99. uvek, da se setimo svih onih koji su od nas više vredeli i više vrede i danas. Izvinjavam se na ovome, ali sam to morao. Hvala još jednom svima vama koji ovoj emisiji učinite i koji činite meni
veliko zadovoljstvo. Ostanite u Studio B, ja vam želim prijatan ostatak večeri, laku noć i doviđenja.